Ja sam Dušanka Đurović iz Subotice. Moja ćerka je vlasnik firme koja se zove Dušanka Auto Taxi d.o.o. A ja sam direktor i vozač i spremačica i sve ostalo u toj istoj firmi, pošto je to jedno malo mikro preduzeće na prostorima Srbije. Bavim se negde oko 3,5 godine. Od toga sam jedan deo priče odradila po nekakvim udruženjima, mislivši da je tako bolje. Umeđu vremenu sam se predomislila, naravno neke stvari naučila i sad radim potpuno sama. Pošto je Subotica vrlo mali grad, uobičajeno je da radnim danima u Subotici imaš nešto malo manje posla kao taksista, jer ljudi koriste taksi samo onda kada im treba. A to je u suštini odlazak lekaru, odlazak u školu, na posao, s posla i tako. U tom nekom kontekstu, vikendi su dani kada mi radimo. Znači, kada ova vrsta posla funkcioniše, tada mladi izlaze, tada su žurke, tada se živi i tad ima posla. Posla u suštini ima dovoljno da se živi nekim prosečnim životom i da se zaradi neka prosečna plata na ovaj način. E, to je bilo tako do vremena korone. A ovaj nastavak je malo drugačiji, da ne kažem prepolovljen. Čak možda i malo više od toga je smanjen obim posla, jer je prosto mnogo toga prestalo da radi kao takvo, da funkcioniše kao takvo. Bila sam zabrinuta i da, bila sam sigurna da ćemo imati problem ekonomske prirode, da posao neće ići kako treba i da prosto to negde će napraviti jedan ogroman problem. Koliko će dugo da traje, nisam sigurna, bojim se najmanje još godinu, godinu i po, iz onoga što se nekako vidi. Drugo, i da krene sve da radi kako treba, treba nam najmanje, ali najmanje godinu dana, bar nama malima da se oporavimo. Mislim, svakom normalnom čoveku, kada ga zatvoriš, oduzmeš mu osnovna prava. Dobro, imala sam ja tu sreću da živim u kući, da sa mnom u kući žive deca, da smo u dobrim odnosima, da smo svi odrasli, da eto nismo bili finansijski u tako lošem nekom stanju. Imali smo da pojedemo, da popijemo struje, telefone, internete, sve ono što ti je neophodno. Da, uspjeli smo sve to da preguramo. I da, imali smo gde u dvorište da izađemo, da igramo karte, da se družimo, da kopamo baštu, da ne znam, već nešto radimo. Ali u svakom slučaju je to najteži period i bez obzira što je utoliko bilo lakše zbog svega ovoga što sam rekla, je bilo jako teško. Meni lično kao čoveku je jako teško da me neko zatvori, po meni neosnovano, jer nije istina da ako ćemo se zaraziti do pet, da od pet nećemo. Mnogo gora mera bila kada su mere navodno popustile, kada više nije bilo vanredno stanje, kada više nije bilo policijskog časa, ali je uvedeno da kafići ne rade duže od 9 sati. Znači, u tom momentu ljudi kao da su umrli. Više ih nije bilo ni po danu, ni uveče, bez obzira dokle kafići rade. Realno, nikakvih uslova za pristojan život. Radeći posao od 8 sati, koliko bi bilo pristojno i normalno da se radi, nije bilo uslova. S obzirom da može da se zaradi u normalnim okolnostima jedna prosečna plata na teritoriji Srbije radeći ovo, sada kada je to smanjeno i više nego za 50%, na bruto nivou, znači za, čak ni za osnovnu egzistenciju. Pa svaka pomoć je dobrodošla. I divno je od države što je odlučila da pomogne privredu. U ovoj situaciji kakva jeste. Ali moj lični stav i ono što je meni bilo kao pomoć, ja ću uvek izgovoriti rečenicu hvala, nemojte mi pomagati, pustite me samo da radim. Sama država, ne znam, ne može ona meni nešto mnogo pomoći. Ali mislim da, mada je sve ovo globalno, i neko zbog nečega mora to tako da uradi kako je uređeno, pretpostavljam. Tako to meni izgleda. Ali jedina pomoć bi bila da budemo realni i da nastavimo da živimo i da radimo, a da se onda fokusiramo na to zdravstvo i da ono učini sve što treba da učini, da bi ljudi bili zdravi. I to je to. Nema druge pomoći. Lično, privatno, me mnogo toga blago iritira, zato što dobijamo poluinformacije, tako ja to vidim. Zašto tako vidim? Između ostalog, znači ja ne znam da li su tačni brojevi, da li ima više bolesnih, manje, više zaraženih, to ne znam. Znači ne znam. S druge strane, odgovorno tvrdim jer su moji putnici u suštini srednjoškolci,
to su putnici koji mene zovu i koje ja vozim, su svi u februaru bili bolesni. Znači, jedan veliki broj dece, srednjoškolaca, je u februaru imalo sve simptome, i temperature i glavobolje i kašalj koji traje neograničeno, jedva su stojali na noge. Znači, šta, razočarana sam koje kakvim informacijama koje mi prosto ne govore ono što vidim oko sebe. U prvi mah su bili zbunjeni, kasnije su počeli da se boje, svi se boje, muka i frka, svi ćemo pomreti, jao koliko ih je. I jedan mali broj, možda jedno 25-30% ljudi je realno svesno situacije i prosto živi svoj život onako kako može da živi. Sada se sve to mnogome menja. Hvala Bogu, poslednjih dve nedelje je osetan pomak po meni ka pozitivnom. Ljudi se opuštaju, hodaju, ne nose maske na ulicama, ne prave dramu od svega toga, nego prosto žive život.